Za drugari su noća stigrali međinu igru istine, a nije puno trebalo da se desi da bi između novopečenog para Dalile i Filipa cara nastala drama. Naime, car je zamirio svojoj udatoj devojci što nije pošla za njim odmah iz Bele kuće, već je ostala do samog kraja igre. Svađa se potom nastavila, a ubrzo je eskalirala kada je Dalila pomislila da ju je Filip nazvao kurvom. Blažene kurve i niskomoralne devojke, jer su ove fine, ne smiješ ništa da im kažeš, rekao je car. Nemoj da si mi se obratio posle ovoga, spadalo jedno fuj, poručila je ona. Mene si nazvao tako, prebacila je Dalila. Ne, rekao sam blažene kurve, da sam sad sa takvom, radio bi svašta, ovako sa tobom moram da popušim cigaretu, da popričam lepo, rekao je car. Izađi, poručila je Dalila. Tek ćeš da plačeš, nastavio je Filip. Ne zanimaš je, poručila je Dalila i počela da pevuši la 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 la. Car ju se uneo u lice i zapretio. Radit ću ti svašta zbog ovog pevušenja, poručio je on pa izašao iz hotela. Nakon što ga je Dalila izbacila iz hotela, Filip je izašao da se smiri i popuši cigaretu, a ubrzo se vratio u hotel kako bi pokupio svoje stvari. Potom je otišao u Belu kuću i pred ostalim zadrugarima opleo po Dalili. Ona je degenerik, devojka, fabrička greška se ne ispravlja, govorio je car.